Odakle ti Mercedes? Pa mečkam ti, znaš da ja mečku, on ništa bez mečke, vrati. Koliko vredi taj Mercedes? Vredi, vredi. Ko ti ga tunovao? Pa sad sam ga, dobio sam ga tako tunovao sve. Dobio si ga tunovao, gde bre? Da, da, pa znaš kad, kad, pa da od države što ti daju onaj pomoćne kredite, one coin. Ne, pa evo što pričaš. Pa preko države, samo sam dobio. Koliko, koliko dijamanta košta? Pa 100. Daj mi, daj mi ključeve da ga provozim, nevim kako. Ti znaš da ja volim Mercedes. Znam, znam, zato i brinem. Ajde, da ga probam. E, hoće li taj ključ, Petko? Čekaj sad. Samo da obrnem par kruga da ga testiram kakav je, pa ću da ti dam moje mišljenje. Ti me sačekaj tu. Ajde. Da, da, da ga prodam. Daću ti moje mišljenje za ovaj AMG S63, ajde. Ide, ide. Samo se veže. Čekaj sad, tega da ga sredim. Bio nov kad si mi ga dao, gledaj sad.